300. Sa mnom Nenad Macanović, Bebica. Po prvi put u emisiji Narod pita i Marija Kulić. Sve što želite da ih pitate, imate priliku sada. Pa poželit ćemo dobroveče kome. Dobroveče. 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 Koga imamo na vezi? Zovem iz Beograda. Ime vaše? Nebitno je. Pa dobro, čisto da se predstavite. Da znamo kako da vam se obratimo. Majka koja ima decu, htjela sam da pozdravim gospođu Mariju, da joj poželim sve najbolje, da što pre izađe iz ovoga i užasno me potreslo sve. Potreslo me je pre svega poziv tog čoveka koga zovete Zola. Ne mogu da verujem da postoje takvi ljudi, da u ovoj situaciji se tako ponašam. Mora da bude svestan da ne bi postojao, da ne postoji Miljana, ali da u ovoj situaciji se tako ponaša, to je nedopustivo. Volila bi da pitam Mariju da li je ikad videla prvi snimak njegovog ulaska gde se vidi da se nakačio na Miljanu. Da. Prvi ulazak, bilo bi dobro da nekad neko pusti i da shvati da je sve bilo osmišljeno. Tako je. To sam ja pričala od prvog dana. Toliko sam uzbuđena da ne mogu im da pričam. Želim samo da vas pozdravim, da izađete što pre iz toga i da budete srećni. Hvala vam puno. Hvala vam puno. Potpuno ste u pravu. Hvala vam puno na podršci. Vi ste jedna od žena koja se osjećala sa mnom. To osjećam i po govoru. Jako me nervira nepravda i tako forsiranje polupismenog čoveka balbna, i to mogu da razumem kad je neko nepismen, ali kad je nije čovek, onda to ne mogu da podnesem. Ne čujem vas ništa, u svakom slučaju doviđenja i hvala. Doviđenja, zašto ne čuje? Doviđenja, ne znam. Ne znam da li... Da, nismo ni pričali. Verujem da radi Marina Bubica. Ukoliko ne radi, saznaćemo. Radi, kažu da je sve okej. Da, dobro. Izvinite što niste čuli. Rekla sam da ste u pravu, da sam od prvog momenta kad je ušao u zadrugu nekako bila skeptična i pustila sam da se odvije situacija, da vidim šta u stvari čovek hoće. Kasnije sam Miljani objašnjavala da je preko nje hteo da dobije sve ovo što je dobio, da je hteo da jednostavno dođe do nekog novca, do dinara, ušavši u zadrugu, da je hteo sebe da reklamira preko nje, da je apsolutno iskoristio celu njenu ličnost u svoju korist, da je ništa dobro nije doneo u životu, da nema čak ni lepe uspomene sa njim. Bile su non-stop svađe, non-stop trzavice i napolju i unutra. Evo, i sa Nenadom je, pa nema takvih svađa kao što van realitija, kao što je bilo sa njim. Verujte mi da mi je mrsko više ime da spominjem. Nisam htjela da mu dajem na značaju ovim uključenjem sada kad se javio i da se ja sa njim raspravljam i ovo, jer je stvarno nebitan više. Mnoge stvari u životu koje su se izdešavale su preči i bitnije nego i to što je bilo. Neka bude Miljani škola za u buduće. Ja mislim da je shvatila i da treba da više ona nije mala. I preko svega ovoga šta je sve istrpila i kroz šta je sve prošla, da ne treba više da dozvoljava da neko od nje pravi budalu, da se neko igra i sa njenom psihom i sa njenom uopšte ličnošću i sa njenim slabostima koje ima. Sve je to na njemu i dozvoljavala. Nekada i zbog šale, nekada i eto, da ne bude džabe, provela 3 godine sa njim. Pusti 3 godine, pusti, ti to ne možeš da menjaš, ti takvog čoveka nikada. Neradnik je bio, neradnik je ostao. Pa i on je u tim godinama, eto, vidite šta njega, kakva su njegova interesovanja, piće, devojke, ovo, ono, momak je, neka radi šta hoće, njegova sloboda, samo što dalje. Znači, stvarno više ne bih voljela da pričamo o tom odnosu i Miljaninom odnosu sa njim, jer nikome dobro nije doneo. Ni nama što se tiče zdravlja, ni njoj što se tiče zdravlja i depresije. Uvijek je bila tužna i
zašto me ne voli kad ja sve sam učinila za njega i kad sam pokušala. Znači i ona se jadna trudila na sve moguće načine, ali on je čovek takav kakav je. Malo čas ste ga lepo opisali, tako da ako možemo da pričamo, dobro svesna sam ja toga da je to taj njihov trio bio i da mora da se spominje u ovim emisijama u kojima smo mi, ali se nadam da će ubrzo i to prestati. Samo ne bih voljela Miljana da mu daje na značaju i stvarno Miko više nema potrebe ni da mu se javljaš kad bude zvao, da on priča kako vi pričate po pola sata. Šta imaš više da pričaš sa njim? Posle ona kaže, pa ja sam ga saslušala šta je sve hteo da ispriča. Uglavnom je on pričao, ali ja smatram da nema potrebe ni da se javlja, ni ništa, jer niti osjećam da je iskrena podrška, niti osjećam da je sve to nešto zbog naroda, da ne kaže narod, eto, nisi je pozvao, da ga mnogo ne osude, da ga ne kritikuju, kako te nije sramota. Sve mislim da je pod uticajem nekih koji njega ili neke dubine u sebi da kaže daj da ja pokažem da sam ja čovek. Tako da, to je to. Dobro. 0677-300-300, uključit ćemo odmah sledećeg gledalca koji je pozvao. Dobro veče. Halo, dobro veče, ko je sa nama? Dobro veče.